Znači, ljudi, sutra će objaviti story sve full, kako se zove, zatvorili su mi lokal u Novom Sadu, retardi, zato što prodajem kurčeve, sanitarna. Pa oni su došli, vidjeli, rekli, nema džogera u kuhinji, nema džogere u kuhinji. Šta bre džogere u kuhinji? Pa logično će bude džoger u kuhinji, bre, kada imamo toliko posla, mora se čisti, neće radnici hodaju po govnima. Alo, retardi, bre! I onda smo rekli, ajde, sve ćemo promenimo što su zamerili gluposti, sve smo promenili, sazidali tunel, kao pošto ne sve napolju da hrana prolazi iz magacina u lokal, napravili smo tunel i oni kao nisu izašli. Alo bre, krivična, burazeru, tužba, žalba, sve ćemo da ih jebemo, alo bre.